Pa evo, sjajno, sad nastavljamo na neki master klas, promijenili nam profesora, malo ludilo bre, još ćemo i da konkurišemo za predstave. Ep, super, Vanja, to me podsjeti na jednog Ukija koji sad sprema prijemni za srednju. Kad čekaj, smo već kod Ukija, ali dolazi on danas na radio? Pa sigurno to onda dolazi, rekao da dolazi. Marljivo je on dete, pojavite se. Ti su nisu umre. Ni ja, ni jednog trenutka. Dobar dan, dobrodošao još jednu emisiju Radio Mladice. Danas je veoma, veoma toplo vrijeme za ovo doba godine. Današnji voditelj je Uroš i danas ćemo pričati o jednoj veoma interesantnoj temi za tinejdžere koji žele da upišu srednju školu, to jest pripremaju se za prijemni ispit. Da li ima neka tema da nije interesantna za tinejdžere? Pa ima, mislim, pretpostavljam da je to interesantna tema za tinejdžere zato što mnogi tinejdžeri se plaše i ne znaju uopšte šta ih čeka na toj maturi, na tom prijemnom testu. Ali naravno, mislim da tema koja nije interesantna jeste ta što smo svi mi ovdje imali neku vrstu karcinoma koja uopšte nije ni prijatna ni za slušanje. Tako da pretpostavljam da to nije interesantno. Kada si prvi put postala svesna onoga što te je snašlo? S obzirom na to da sam imala skoro 18 godina kada sam započela lečenje, na otpusnoj listi prvo mi inače i piše da sam devojčica koja ima 17 godina i 11 kroz 12 mjeseci. Tako da sam ja zapravo rak na neki način dobila kao poklon života za punoletstvo. Mada samim tim kada sam čula uopšte prvi onaj rentgen koji je pokazao da ja imam promjenu na butnoj kosti, ja sam tada pretpostavila zapravo da imam tumor. Pošto je moj tumor bio na malom mozgu, moje koordinacije pokreta nisu bile baš dobre i otkrili smo to kada smo jednom ja i mama šetali i nisam mogla hodam dobro i onda su se zavrinuli i otišli smo tako kod lekara. Dečiji rak predstavlja samo 1% od svih obolelih od raka u populaciji jedne zemlje. I to je onako za možda farmaceutske kuće i za istraživanje dečijeg raka potpuno nezanimljiv broj, što je poprilično tragično, negdje i neka od parola Mladice jeste budi svoj, nisi broj. Negdje kad te tako svedu na broj, to bude poprilično poražavajuće. Dečiji rak u Srbiji godišnje obolio 300 do 350 dece. Mi nemamo dečiji kancer registar koji bi precizno rekao, pa tako imamo od do, što je poprilično neozbiljno za jednu ozbiljnu zemlju. Kod mene lično je najteže palo to odvajanje od društva. U trenutku tog lečenja dok ležiš u bolnici mora budeš izolovan jednostavno od društva. I to mi je to. I bio sam, trenirao sam i fudbal i nakon 5-6 godina trenirao fudbal morao sam da prestanem to ono, sa sečem. To mi je to bilo najteže palo. Nije meni toliko teško bilo da ja podnesem svo to vreme boravka u bolnici, izuzev na VMA, zato što sam totalno bila izolovana od svih i kogod mi je dolazio u posetu. Morali smo da komuniciramo preko staklenog zida. S obzirom da sam imala 11 godina i da sam bila dosta mlađa nego sad, najteže su mi padala bockanja, vađenja krvi i uopšte ostale bolne medicinske intervencije. Počela sam postepeno da gubim sluh kao posljedica transplantacije. I skoro mi je urađena operacija, ugradili su mi koklearni implant. Mogu da pokažem. Pa tu je ovo. Sa njim ponovo čujem kao i prije. Znači idem na ta podešavanja redovno i svaki put je sve bolje i bolje. Urađeno također kao posljedica transplantacije bilo je oštećenje mojih kostiju, uglavnom kukova. Jedan mi je zamenjen veštačkim, a čeka me i druga operacija kad završim srednju školu. Da li misliš da u našim crtačima i generalno uopšte u svijetu nedostaje taj neki moment da se ispriča i ovakva priča? Pa, smatram da bi trebalo, pogotovo zato što su danas crtači puni nasilja i ne znam, i rasističkih poruka i svega. I ne samo rak, nego uopšte da se život prikaže onakav kakav jeste. Jer ne samo bolest, nego bilo šta, smatram da deca treba da se uče od malih nogu u tome.
Mi kao mladice se trudimo da, počeli smo da radimo na nekim projektima i idemo po školama, pokazujemo deci. Postoji crtani koji se zove Petar i Zmaj, koji govori baš upravo o lečenju. Lečenju raka kod dece, ali nije toliko popularan koliko ja znam da se trenutno prikazuje samo deci koja se leče, ali mislim da bi bilo dobro da se ubacuje na, ne znam, programe koji puštaju crtače ili tako ne. S obzirom na to koliko sam imala godina, mnogo sam voljela da gledam crtače i dosta dana bi mi prošlo tako što bi se zanimala sa nečim. A sad da je postojao crtani koji bi mogao, eto, barem delimično da objasni to što nam se dešava, mislim da bi mi pomoglo dosta. Šta je ono što bi naši gledaoci trebalo da znaju kada je u pitanju rak kod dece? Da se rak dešava i jeste teško. I rak nije zarazan. Rak nije nikako zarazan. Znači, moćemo da se zagrlimo posle. Možemo da se grlimo. I ljubimo, i družimo za ruke, i bilo šta, i niko neće dobiti rak. Šta bi trebalo da znaju? Pa prvenstveno da to nije zarazno. Također sam imao jednu scenu gde sam uzao malo soka od drugara, a on meni kaže, pa sigurno da ti mene nećeš da zaraziš. Pa ne znam, uglavnom da znaju te neke simptome i lečenja i svega i da znaju te neke, da, kako da otprilike prepoznaju možda osobu, da ne bude preterane reakcije na to kako izgleda čovjek ili što. I da nije strašno imati drugara koji ima rak. Pa, naravno, da treba da ostane u njega, ne treba da beži ili stave i da se plaši. Jao, kad se setim mojih drugara i njihovih glupih pitanja, čovete. Zamisli kako meni bilo, uđem u autobus, svi me gledaju zato što sam ćelala. A zamisli kako je tek meni bilo kad uđem u autobus sa maskom. A kada sam završila lečenje, izašla sam napolje i bilo im je čudno sad kako ja sad čudni izgledam, bila sam bleda, nisam imala kosu, malo mi je izrasla i bilo im je čudno. Prvo što su me pitali je bilo, pa hoćemo mi da se zarazimo, kao. I ja sam zatečeno gledala, ne, kao to je, em što je prošlo, em što ne možete da se zarazite jer to uopšte nije zarazno. I oni kao, pa dobro. I onda su se u početku malo i plašili mene same, a onda je posle moja mama razgovarala sa njima i rekla im da možemo slobodno da se družimo, da nije ništa strašno. Svi su gledali onako u mene kao u nekog čudaka i niko nije mogao da ono priča sa mnom, jer ako počnu razgovor, ja ne mogu da razumem. Oni su kao rekli, ma zaboravi, znaš, okrenu se i odu, što je meni još teže padalo. Da li su oni pravili neki problem? Da li su nalazili, to jest da li si ti nailazio na neko nerazumevanje? Da li su ti postavljali neka pitanja koja su te nervirala? Da, naravno. Kao na primjer? Pa na primjer, bilo je pitanje, neka gospođa me pitala na ulici, kao zašto sam se ošišao, padala je kiša. Kao zašto sam se ošišao, sad ću pokisnem. I bilo mi je kao pitanje, to su me skoro svi pitali, kako mi se pojavio tumor, kako je ušao tumor u glavu. To nisam znao kako da objasnim. A i kad sam pokušao, stalno bi me pitali opet i opet. A šta si im odgovorio? Pa, obično im kažem ne znam stvarno, ali nekad znam da im kažem, eto, desilo se. U školi sad, ono, svi su već navikli na mene, kao Milica Sinđić, pa njoj ćemo dati nešto da nauči za dvojku, znaš, i to ćemo ju upisati. A ja njima želim da pokažem da ja mogu više da naučim kao i svako pojedinačno u odeljenju. I jedino, znači, to mi smeta što mene nekako odvajaju od ostalih. I postavit ćete neke granice. Da, kao da sam sad ja, da sam i dalje bolesna, da i to. Oni ne shvataju da sam ja izlečena i da sam sad kao i svako ostali u školi, da mogu da ispratim sve što i oni. Koliko ti vremena trebalo da se, da kažem, povratiš u normalu, u smislu da nastaviš život tamo gde si ga, da kažem, pauzirala?
Pa ja mislim da sam odmah nastavila. Na početku se nisam baš, ne mogu kažem da se nisam snašla, ali bila mi je neobično i čudno zbog svih tih pitanja i zbog reakcija, ali sam ubrzo naučila da ne treba da obraćam pažnju na to i da prosto živim svoj život bez obzira na to šta će drugi reći. Znači, ne mogu da verujem da i posle toliko godina, sad kad je sve okej, da me roditelji dalje smaraju da li se hranim zdravo, da li živim zdravo. Ne znam kako je kod tebe stanje. Ista situacija. Otac me zove svaki dan, pita me jesi doručkovala, ručala, šta si jela. Svaki dan ista priča. Mogu misliti kako je tek Milici. Pitanje je da li će joj dati da upiše ono što želi. Mogu da zamisli. Kako su tvoji roditelji prihvatili i podneli sve to? Pa, meni se iskreno čini da je mami bilo teže zapravo nego meni, pa čak i ostalim članovima porodice. Mislim, zapravo sad kad razmislim, definitivno mami je najteže palo i pretpostavljam da je to između ostalog zato što je u pitanju njeno dete kome ona želi da pomogne i za koje ne želi da prolazi kroz to kroz šta prolazi, a ona ne može zapravo nikako da učini da ja ne prolazim kroz sve to. Baš se uplašila, pošto nije mogla baš sve vreme da bude kada je sa mnom. Ona se trudila da bude nasmejana, da priča sa mnom, da me zabavlja, nekada i da skreće sa teme. Ali kada je bila sama, sigurno je plakala je i trudila se to da sakrije od mene. A na koji način ti je objasnila šta se dešava? Pa rekla mi je, pošto sam dugo bila u bolnici, rekla mi je samo da imam bolest i da će oni da mi rade razne analize i da se ja ne plašim jer će to da mi pomogne. I da kad mi rade analize da će to jednostavno da prođe i da ću uskoro moći da idem kući. Dugo sam se dvoumila šta bi posle srednje škole i također sam razmišljala da li u Novi Sad idem, da li u Beograd ili gde već. Ali moji roditelji baš ne odgovaraju da ja idem negde dalje od kuće, tako da oni planiraju mene da smeste u Šabac da bi ja njima bila na oku. Ja sam veća podrška bila mojim roditeljima nego što su oni meni bili. Uz sve one preporuke hirurga šta sme, šta ne sme, mi smo ipak njemu govorili da on radi ono zašto se bude osjećao u nekom trenutku da može. Pa vas kao roditelja takve stvari i sačekaju i budu realne. Pa mjesec dana po završenom lečenju on dođe i kaže ja hoću da vozim bicikl. I tako da ja kao roditelj zažmurim i dozvolim jer znam da je to njemu vrlo značajno. A sad kako će nama roditeljima biti to je posebna priča. E, Šomi, kako ti je bilo u Italiji? Ja, bilo fenomenalno, super, stvarno, nego što sam opet pišta na aerodromu. A znam kako ti je, ali sigurno bolje nego ovo sad što se čuje. A pazi, ja sam pištao i malo su me nešto pipali, ali tušana su cijelog pretresli, a nije pištao. Osim. Majke. Jadan. Imaš neke anegdote koji se rado sećaš? Anegdote? Pa to kad sam bila čelova, sam setila sad Vala sam te pipkom kost, to mi je bilo zanimljivo. To tek ono kad raste, pa osjeća da kao grebucka. Da. Pa ne znam, ja uglavnom najviše volim da zekim, da ne znam, se šalim sa našim drugom koji nema ruku. To ima dosta mnogo šala, ne znam. Nepobedivo je u baranju ruku, to je pod jedan, ali ima takođe jedan dečko koji nema recimo nogu. To je stopalo. Oni su prvo baranje nogu. Vice šampion. Da. I onda me video sa kratkom kosom i rekao, ju Milkice, šta si to uradila? I sam rekao, što, baš sam cute. Zašto je važno šaliti se na svoj račun? Zašto je važno, to ne znam. Ali, pa mislim, zato što čuo sam negdje da ako ne znaš da se šališ na svoj račun, onda ne znaš da se šališ uopšte. Tako da to je neki ključni deo humora, prebaciti nešto nekad i na svoj račun. Treba gledati da veći deo ide na šalu. To povlačenje u sebe i samo razmišljanje o crnim mislima ne donese ništa lepo. Znači što kaže, smeh je najbolji lek. Upravo tako. Ja sam uglavnom sve ponosio kroz smeh.
I smeh je, to je meni eto, zaštitni taj znak. Što više se trudiš da se smeješ i da ne budeš zatvoren, da se družiš. Kako vam je bilo u Italiji, osim što si ti pištao, a tebe su pretresali na aerodromu? Pa, bilo nam je, bilo je zanimljivo. Krenuli smo na toj projekat, u stvari kao socijalna inkluzija, pravljanje kraćih filmova na temu socijalne inkluzije i bavili smo se ljudima koji su socijalno izdvojeni. Vanja, kako ti se svidjela ove godine na kampu? Hoćeš ponovo ići? E, pa hoću, baš je bilo super, a ti? Ja ću opet biti volontar, tako da se vidim. E, možemo da budemo i zajedno u grupi. Super, dogovoreno. Pre kampa bila sam skeptična o tome kako će me oni svi prihvatiti. Prvi dan kad sam došla, kad sam se upoznala sa svima, sve je bilo super i svi su me prihvatili, bez obzira što imam problema sa nogom, što sam malo teže hodala, bez obzira zbog ovog sluha i svega toga. Ali već drugi, treći dan sa svima sam bila super, zezali se, pričali i to. I stvarno mi je dosta pomogao da budem kao ostali, da se osjećam da negde pripadam i to. I onda mi je pomoglo da izađem poprilično iz zone komfora, jer kao što sam već rekla, to je neki potpuno drugačiji ritam od onoga na koji sam ja navikla i to je mnogo veće i obaveze i odgovornost. Pa mnogo mi se svidelo s obzirom na to da sam ja bila sva povučena u društvu, nisam znala, bilo mi je bitno njihovo mišljenje, šta oni misle o meni i mislila sam kao kad odem na kamp, oni se svi znaju, ko zna da li će da me puste u društvo i sve to. Međutim, već kad sam sela u autobus i svi su krenuli da me pitaju nešto, upoznali smo se, krenulo je druženje i baš sam se lepo uklopila već prvi dan i mnogo sam se lepo provela i sad sam otvorena za svaku komunikaciju. E, Milice, danas sam baš imala vremena da napravim kolač, hoće da probaš? Može, može, čekaj samo da uslikam. E, tako, tagovat ću to na Instagram. Šta bi voljela da budeš kad porasteš? Pa kad porastem, pa ne znam, voljela bih da budem glumac za sada, ali ne znam, ima tu još želja. Trenutno se spremam za psihologiju, voljela bih da upišem psihologiju i da se bavim baš decom koja su u procesu lečenja i da im pružam podršku i na taj način. Znači, kada je reč o tvom životnom pozivu, dosta uticalo ono što te je zadesilo. Da, moje lečenje i posle toga druženje sa mladima koji su završili lečenje i kasnije volontiranje na odeljenjima su dosta uticali da se opredelim baš za to zanimanje. Šta je ono što ti želiš da budeš kad porasteš? Ja ako ikad porasteš? Ako. Ja želim da budem poslastična. Mada to baš... Šta najviše voliš da spremaš? Pa ne znam, neke kolačiće sa čokolade. Zašto nam nisi spremila nešto? Da vidimo da li možeš da budeš poslastičar ili ne. Pa, spremit ću sljedeći put. Kako nas je namamila. Koliko je važno baviti se humanitarnim radom? A mislim da svako može da odvoji barem malo vremena da na bilo koji način pomogne, pošto pogotovo sad od kako sam dobila tu nagradu, čula sam da čestitaju mi kao kako uspevaš da se bavim, mi baviš time, mi ne možemo, ne znam, ja radim, ja idem u školu, a mislim pa i ja idem u školu, pa se opet dajem svoj doprinos na neki način, tako da mislim da možemo da smanjimo kafane ili ne znam, bilo šta da izbacimo iz svog života što nije toliko važno, ne u potpunosti, ali barem jednim delom da pomognemo nekom. 15. februar je Međunarodni dan dece obolele od raka koji će ceo svet ove godine obeležiti pesmom We Are One, odnosno Mi smo jedno, kroz kampanju Child for Child, dete za dete, kao vid edukacije o globalnom porastu raka kod dece. Napravljena je jedna pesma gde su se uključila deca svetske poznate zvezde dečije, i postoji sajt Child
forchild.com, gde to je karaoke sajt, gde postoji refren pesme, gde svako može da ode i da jednim klikom snimi svoju verziju pesmice, a ti svi, vidjet ćete na sajtu, postoji već nekde oko 700.000 uploadovanih snimaka, će biti umiksani u jedan zajednički refren i 15. februara u 9 sati po srednjoevropskom vremenu će biti puštena zajednička verzija pesme za ceo svet. Mislim da je bitno da eto barem jedan dan u godini da se posveti deci obolele od raka i da je to podjednako važna tema kao i, ne znam, Đokovićevo osvajanje medalje i tako to. Zato što treba se i njima pružiti pažnja i sve to što su preživjeli, stvarno su i borci, mislim da zaslužuju. A da li misliš da bi i to trebalo da se obeležava i da se na to obraća pažnja češće, barem toliko često koliko Novak osvaja medalje? Pa jesne, mislim da bi trebalo omladini skrenuti pažnju i upoznati ih sa tim stvarima. Samopouzdanje je zarazno, kao i nedostatak samopouzdanja. Najmanje iskre ljubaznosti može da doprinese najgrandioznijoj eksploziji svetlosti u nečijem danu. Preživljavamo od onoga što zaradimo, živimo od onoga što darujemo. To što su neki postigli ogroman uspeh, dokaz je drugima da i oni mogu. Abraham Lincoln. Uradi danas nešto zbog čega će ti tvoje buduće ja biti zahvalno. Volonteri nisu plaćeni ne zato što su bezvredni, već zato što je njihova uloga neprocenjiva. Oni koji donose svetlost u tuđe živote ne mogu je uskratiti sebi. I to je bilo to za današnje druženje i razgovor o ovoj veoma interesantnoj temi i vidimo se u nekoj sljedećoj emisiji. Bla, proći. I idem iz škole, nađe neki lik, ono kao što nas... Sam bio priredbo, ja nisam igraoš. Dobro, dobro. Neka. Si ljubavara sad, šta? Da li ti imaš neku anegdotu koju se rado sećaš? Pa ne baš. Evo, dobacuju. Aha, pa... Vas dvojica mi delujete onako kao dobar šaljivdžijski par, da tako kažem. Pa da. Slobodno iskažite svoje emocije, mi to podržavamo. Današnji gost je Uroš. Pogrešio sam. Da, živimo u svetu gdje ima mnogo glupih ljudi. Šta? Pa, moja sestra Marija Dostanić, ona je uspješna sportista, bavi se kajakom i treća u Evropi. Ona je bila pionirski prvak države, pa je bila kadetski prvak države, pa juniorski prvak države. Uz kajak odrasta, tako reći, i sazreva.